do pre dve godine, odgovor na pitanje bez čega u životu ne možete većinom bi bio poslovne ili novčane prirode, naravno uz neizostavnu želju za što više slobodnog vremena. Ipak svetska pošast koja je u prethodne dve godine uzdrmala živote gotovo svakog stanovnika planete iznedrila je potpuno drugačiji odgovor. Sada smo možda i najlakše primili k znanju ono što su stručnjaci oduvek tvrdili, da je čovek pre svega društveno biće, te smo svi uvideli koliko je značajno samo provoditi vreme sa drugim ljudima. Obično čavrljanje sa prijateljima dok sedite jedno preko puta drugog postalo je nešto što je gotovo svaki čovek u ovo doba pandemije shvatio da je možda i najdragocenije. Upravo se to moglo i videti na nedavno održanoj čobanijadi u Sakulama. Povod održavanja manifestacije možda jeste bilo predstavljanje novih kolekcija uglavnom banatskih ovčara, ali čini se da je ipak najbitnija stavka ovog događaja bila druženje ovčara posle dužeg vremena. Ovo je jedna lepa manifestacija koja malo nas ovčare okuplja na jednom mestu, malo da se družimo, malo da se vidimo, da vidimo ko je šta napredovo, kako. Evo ova korona nas ubila dve godine, nismo imali i evo jedva smo čekali da izađemo napolje i da se vidimo ko je napredovo, kako. Najviše druženje, eto malo i posle ove korone što je bilo, malo smo i željni što se kaže da se malo vidimo i da se družimo i tako. Kako je Čobanijada jedna od najposećenijih banatskih izložbi ovaca, logično je bilo da u boksevima izlagača dominira kraljica upravo banatskih pašnjaka, rasa cigaja. Rasa cigaja, naša banatska rasa, naša tradicionalna rasa ovaca, koju treba da prikažemo svetu, da vidi svet kako mi ovcu imamo, da je to vrh. Mi ne umemo da se falimo, mi to pokažemo na delu. Pogledajte vi ovce, 140 kila komad. Mi ne znamo za bolje, je sad, ko zna za bolje. Ovo je što nju izdvajao, da kažemo? Pa nju najviše izdvaja ove karakteristike, ovaj crna glava, da je veliko uvo, da je krupna ovca, odlike rep do zemlje, da sve ima na svom mestu da je. Kaže, cigaja je istrala sirotinju iz kuće, kaže kako, u četiri čoška, u jednom čošku stavila meso, u vunu, u jednom mleko, u jednom stala ona i nema sirotinje koče, da, nego samo je problem što se sad vuna ne kupuje. Što se vuna ne kupuje, vunu neće niko, evo mi sad šišamo i vunu bacimo, žao me da bacim. Naravno, rado viđeni gosti na ovoj manifestaciji su i uzgajivači drugih rasa, Virtemberga, Ile-de-France, Bergama, a našoj ekipi je pažnju privukao boks ispred koga je stajao jedan stariji ovčar, koji nije želeo da se odvoji od svojih ovaca. A nije se odvajao kako ne bi propustio priliku da zainteresovanima predstavi svoje primerke i promoviše rasu koju ne uzgaja veliki broj ovčara. Izdaleka nam se učinilo da je u pitanju cigaja, s obzirom na činjenicu da je krupna ovca sa crnom glavom, međutim, prevarili smo se. Držali smo cigaju. Pošto je cigaja došla u veliko krvno srodstvo, nismo imali više sveže krvi. Pa sam video tog Safolka, onda sam video da je to nekadašnja naša cigaja. Posle dugog razmišljenja sam mislio kako Nemci imaju tu cigaju. Jednostavno, kad je pri kraju Drugog svetskog rata, kad su Švabe bile prisiljene gubitkom nemačke vojske i toga da beže iz ove naše Vojvodine, oni su poteli sa vojskom i ovce. Tako da ta naša cigaja stigla u Nemačku tamo. Da onda Nemci kao Nemci, da ne bi to bila cigaja, zna se odakle je cigaja, gde je njeno leglo Vojvodina, Panonska Nizija, Mađarska, Rumunija i to, oni su to onda pretopili u Safolka. Milisav ne krije svoju ljubav prema rasama sa crnom glavom. Dugo je i on uzgajivao cigaju, međutim za Safolka se odlučio čisto iz poslovnih razloga. Kod Safolka je velika stvar što ima sveže krvi, što se donosi, što se uvozi, što stiže. A naša cigaja, nažalost, takav je jedna lepa, divna ovca. Cigaja, ovca, lepote, sve moguće, ali velika žalost, mi nemamo nigde tu lepotu u svetu da uvezemo, da bi napravili neku svežu krv. Jeste problem, već je problem, ali eto, da vam kažem, nemamo stranu krv. Mi nemamo sad odakle da donesemo stranu krv. Ako je iz Rumunije i te solce otišlo odavde. I sad mi malo mešetarimo tu među sobom.
Iz tog razloga jasno je da cigaju čeka nesigurna budućnost. Ali čini se da je ljubav Manaćana prema ovoj rasi ogromna, borit će se za njeno očuvanje i zato apeluju i na državu da se pozabavi ovom tematikom. Ako država nešto ne pomogne da očuva mi tu rasu ovaca i da nam pomogne, znaju i mi tu dobri profesora, da znaju oni koja ovca može se provući kroz koju rasu da obnovimo krv. Eto, samo tako. Možda će nam tu malo dati olakšicu da možda prođemo za to matičenje na treće koleno, četvrto, da nam baš tako ne gledaju. Jedino može malo sad da ova država, ministarstvo, ako se okrene malo stočarstvo, da nam daju tu neku subvenciju po grlu. Kao u Rumuniju, znači svako grlo da nosi, a ne omatičena grla. Ako idu, sad su subvencije samo na omatičena grla. I onda samo gledaju da ti skine da ti ne bi dao. A kada mi da na broju, onda možda po... Znači ja ću ne dati 300, držat ću 400. Znači imam subvenciju po 4-5 hiljada po ovci. Znači da mi bi se isplatila. Ovčarstvo je jedan od segmenata poljoprivrede koji je možda i najviše pogođen u poslednje dve godine. Ugostiteljski objekti skoro godinu dana nisu radili, tražnje za grlima gotovo i nije bilo, te su mnogi bili primorani da znatno smanjuju svoja stada. Na sreću, situacija se posljednjih par meseci koliko toliko popravila, iako je i dalje daleko od idealne. Mi to slabo ide, jagnjci se prodaje, ja tradicionalno njih držim i znaju me ljudi i prodam. Nemam problema sa prodajom, jagnjci se prodaju, ali već jalove ovce je teško. Pa prodajemo nešto privatno i što ne uspemo da prodamo, nosimo u Novom Sadu Matijević, firma Matijević. Ja prodajem Arapu, ovom u Temelin, od kad je on došao, kupuje od mene, prodao sam pre Matijeviću, zadovoljni su. I prodao sam pred Novu godinu, prošle godine, sam prodao 100 komada grla. Tih mojih Safolka i gde su sada ogromnu kilažu dostigli, gde su forsirani. Sad treba ovih dana da krenu za Izrael. I pored toga što je trenutno stanje za nijansu bolje nego u ovo doba prošle godine, naši sagovornici u glas govore da je ovčarstvo posao koji je daleko od isplativog. To je jedna odlikvata kod naš čobara. Kaže, kada je Bog stvarao svet, kaže, prvo je stvorio ovcu. A ovca kaže, Bože, što si me stvorio? Kaže, ja na ovom svetu ne mogu sama. Kaže, ne sekiraj se ništa, kaže, stvorit ću ja i ludog čovjeka da te čuva. Ja držim štap od moje 12. godine. A štap to ti je, da ti kažem, jedan doktorat velik. Koji ne možeš, nema ni jedne škole da te može naučiti. Ni jednog profesora da te može. To moraš godinama da stičeš, da te neko prvo od roditelja, pa dalje prijatelja i sve tako. Vidi ovako, ovčarstvo kao ovčarstvo je 70. krajem 70. i 80. godina cvetalo, jako cvetalo. Primer sam da kažem, za 45 jaganjaca ja sam kupao novu prikolicu s bajom kod 8 tona. Znači, ja sam od 120 jaganjaca kupio 3 zmajevke jednom. Pa vidi, sad su te i moji čoporovaca 4 vagona žita posejao, pojeli su, razumeš me? I sad ti stavi gde smo mi i šta smo. Opet jasno su nam ovi ovčari poručili da napuštanje posla nije opcija. Dokle god stoje na nogama, bit će i puni njihovi torovi. Stoga se opravdano nameće pitanje zašto žele i dalje da se bore sa nedaćama koje sa sobom nosi ovčarski posao. Držimo iz ljubavi, da, ne može. Ovcu da držu sad neku korist. Pa vidite, u ovom kompletnom stočarstvu mi nemamo neku korist. Ja neću da se žalim, kaže seljaci, kaže stalno kukaju. Ne kukamo mi, ne kukamo mi, nego ajde ti sa nama, koji god će jedan ministar da dođe kod mene i da vidi on moj jedan radan dan. Znači, ovu ovcu mora da drži i kad pada kiša, i kad pada sneg, i nema tu, danas je praznik, danas ne radim. Nema tu, to je 24 sata, nema Božić, da kaže, nema Uskrsa, nema ništa. Pa, ajde, držimo više iz ljubavi. Da je malo bolja situacija, možda bi bilo malo više koristi, ovako smo na nekoj granici i to, ali eto, držimo iz ljubavi. Vidi, svi tu što smo izloženi. To je prvo broj jedan ljubav, broj dva moć, a treće ludilo. Pravi koji gledaju računicu, kad stave sve na olovku, vide da nema leba.
razumeš, ne pušim, ne pijem, na nešto dam. Imam taj čopor ovaca, kad pustim i kad stanem, onda je srce veliko. Ljubav koju ovčari posjeduju prema ovom poslu sigurno im neće samo po sebi doneti finansijsku satisfakciju. Ipak onu bitniju satisfakciju da su sami svoje gazde i da im se osmeh razvuče od uveta do uveta kada vide svoje stado, uvek će imati. Zato smo i sigurni da dokle god je ovakvih ovčara, bit će i ovaca na našim pašnjacima. Ali smo sigurni i da država mora aktivno da sarađuje sa ovčarima, da sasluša njihove primedbe i pomaže ovu bitnu poljoprivrednu granu.